Najlepše bajke braće Grim. Vuk i 7 jarića. Bila jednom jedna koza koja je sa svojih 7 voljenih jarića živela u kolibi u šumi. Jednog dana morala je da ode i donese travu za večeru, pa je upozorila jariće. Zatvorite čvrsto vrata i nek vlada muk. Ako li ih otvorite, poješće vas vuk. Koza onda poljubi jariće i ode. Malo potom neko pokuca na vrata i grubim glasom reče: Otvorite, deco draga, ja sam vaša mila mati. Nosim korp punu blaga i kolača ću vam dati. Jarići odmah prepoznaše Vukov glas i odgovoriše: Prevariti nećeš nas, majka ima mio glas. Zli Vuk onda pohita da kupi teglu meda kako bi mu glas bio slađi i sasu ga u grlo. Onda se vrati kod Jarića, pokuca na vrata i umilnim glasom reče: Otvorite, mili moji, ko se to još majke boji? Vredniji ste mi od zlata, otključajte meni vrata. Jarići načas nisu znali šta da rade, ali onda opaziše Vukovu crnu šapu na prozoru, pa uglas povikaše: Nisi naša mama, znamo, vrata ti ne otvara. Tajna nije zna set celi, kozama su papci beli. Vuk onda otrča u mlin, umoči šape u brašno, pa se vrati kod Jarića. Ponovo pokuca na vrata i blago reče: Otvorite majci svojoj, naporan je put. Ako mi ne otvorite, proradit će prut. I Jarići odgovoriše: Sačekaj trenutak. Prošli put smo videli crnu šapu, a ne beli papak. Na te reči prevarant od Vuka podiže šapu belu od brašna, a Jarići mu ubeđeni otvoriše vrata. Kako su se zaprepastili kad se pred njima našao proštrljivi Vuk. Jarići pobegoše u kuhinju da se sakriju, ali onaj prevarant prevrnu celu kuću. Pronašao je Jariće i sve ih pojeo. Samo je najmlađe jare, koje se sakrilo u veliki sad, uspelo da se spase. Posle nekoliko sati koza se vrati iz šume. Kad vide da joj je kuća ispreturana, a da Jarića nigde nema, ona stade da ih doziva, ali niko joj se nije odazvao. Naposletku 7 jare iskoči iz sada, otrča do mame i kroz suze joj sve ispriča. Dok su se majka i sin grlili, začuše neku glasnu buku koja je dopirala iz bašte. Pogledaše kroz prozor i videše Vuka kako izvaljen spava pod drvetom i hrče li hrče. Koza pohita u baštu s makazama, iglom i koncem. Uzela je makaze i rasekla uspavanom Vuku u stomak. Zamislite tu radost kad je iz njega iskočilo 6 jarića, svi živi i zdravi. Onda su napunili Vuku stomak velikim kamenjem i zašili ga. Vuk se predveče probudi silno žedan, pa se s mukom odvuče do obližnjeg potoka. Kad se nagnuo da pije, ono teško kamenje ga povuče pa upade u duboku vodu. Koza i Jarići nikad više nisu čuli za Vuka i živeli su srećno do kraja života.